Maja Marinković je shvatila da Stanislav neprestano gleda u bivšu devojku, pa naoštrila kandže. U videoklipu puštenom je emisiji gledanje snimaka gledaoci bili svedoci žustre rasprave između Maje Marinković i Stanislava Krofaka. Glavni povod za sukob bio je Stanislavovo gledanje u Mionu Jovanović, što je izazvalo oštru reakciju od strane Maje, nazivajući ga paćenikom. Uštinula sam ga jer je gleda, istina, Ša i Miona se svađali, a on je gledao u nju. Za mene je to nepoštovanje da je sa mnom, a da gleda drugu devojku, kazala je Maja. Gde da gledam, ne znam više ni gde da gledam, kazao je Stanislav. Da je ovo uradio Filip Car, ona bi haos napravila. Ona je rekla da nije srećna pored Stanislava, taj odnos je na veštačkom disanju. Stanislav gleda u Mionu, nervira se dok ih gleda. Miona krene na cigaretu, izađe u dvorište, a Stanislav odmah krene da šeta kako bi je posmatrao. Njegov odnos sa Majom je čist i nat, ali i njen sa Ša. Jedini koji ovde voli je Ša, kazala je Miljana. Ša je ovde iskren, ali ima strah od ostavljanja. On je iskren u svemu što osjeća. Mionu faza besa prošla. Čim ima potrebu da brani Stanislava, sve je jasno. Stanislav se Mioni izvinjava ako je rekao za nju da se je kao krava. Čemu potreba za tim ako si to rekao, upitao je Đedović. On je rekao da se nikad nikom ne izvinjava, što je još čudnije, dodao je Ša. Odnos Stanislava i Mione je jako čudan, osim ako ne misle da se pomire. Da nije Ša, siguran sam da bi ona izašla odavde i zatrudnela sa Stanislavom, ali možda se i desi, to nije isključeno. Ako je rekao da je ona krava, on se izvinjava, a ona veruje da nije rekao, onda je to jasno, kazao je Đedović. Miona nikad srećnija nije bila nego sad kada je videla da Maji i Stanislavu odnos ide nizbrdo, rekla je Miljana. Miona, ako te zanima, Stanislav ne komentariši više nikad. Ništa kad je to u pitanju. Neću više da te slušam kako imaš emocije prema njemu, istakao je Ša.